Vi to snimate za sebe ili za neku televiziju? Okay. Može. Ovo su naši igrači koje vidite na terenu, Savez studenata Beograda. Mi sarađujemo sa njima, mi smo iz studentske organizacije Paraćin. Sve je to krenulo preko nas. Volonteri danas ima preko 250 volontera na terenu. Krenuli smo pre 8 dana. Krenulo je od nas 40-ak, danas nas je 250, sve to bolje ide. Ovo što sada vidite, to je šteta koja je ostala. Ostalo sve je sanirano što se tiče iznošenja vode. Ostalo je samo smeće i mulj. To je to. Šta studira? Ja sam na ekonomskom fakultetu u Beogradu i na Beogradskoj poslovnoj školi. Kako doživljavate ovo? Vrlo stresno mogu vam reći. Ja sam od prvog dana ovde i veoma je teško gledati svoj grad u ovakvom stanju. Ime i prezime? Miloš Jovanović. Od poplave prvi put smo otvorili kuću. A gde je vlasnik? Evo ga. I gde radite? Ma ja sam u Rusiji ubio. U Rusiji, a? Je li ima u Rusiji ovakvih voda kao kod nas? Teško. I kako ste doživjeli, kakav je osjećaj kad vidite ovaj kaos? Kakvi tuga. Moja šta je ovo, čudo. A ovamo unutra, sve otišlo. Evo ovdje, sve otišlo, nema ništa više. Ništa živo, nema više. Ajde dole. Ajde, tako dobro. Da se možemo više...
Ljubiša Petrović. Ljubiša Petrović? Da. Ljubiša Petrović. I kako se osjećate? Katastrofa? Ma tuga, ma katastrofa, tuga. Je nešto, je uopšte nešto upotrebljivo? Je li ništa, nešto čitalo? Ništa. Evo. Evo ovo samo ostalo mi čitao, evo šta bi ostalo. Evo to samo bi ostalo čitao. Kišobran? Da, i ništa više. Ništa živo više. Sve otišlo. Gde ste bili kad je voda dolazila? Pa ja sam u Rusiju bio. Da. I htjeli ste da doći da se odmorite kod kuća, tako? Pa javio mi, javio mi sin da je to i ja sam odmah, ali evo šta je sad to. Ma užas. Vaš? Da, hvala. Znači, vidimo se.